moja senka. To je čupa, ako im je desna noga ko raketa. Vil, kralj udarac sa glavom, ponovo napada. Moja sirota stara kora. Izvini, hrasti moje. Zar sam toliko smešan? Nisi ti hrastivoje, nego je Vil. Pogledaj svoju senku. Imaš dve glave. To nije ništa. Pogledaj ovo. Kukuriku. Ups, izvini veliki medo. U redu je. Šta je ovo? Papirne lutke. One su poklon iznenađenja za Rosie. Vidiš? Ovo sam ja, a ovo je Rosie i mi se držimo za ruke. Dopašće joj se. Nadam se. Moram da ih okačim pre nego što ode iz kućice za igru. Zdravo! Konj! Još! Samo za tebe, Čupo. Jedan zeka. Ali on i malo ne liči na mene. Liči pomalo. Hej, mali žirovi, pogledajte ovo. Skačemo! To je stvarno pametno, Vile. Nisam samo kralj udarac sa glavom, ja sam i kralj senki! Moram biti veoma tiha. Nadam se da će se svideti, Rosie. A sad, ptica! Ovako treba da izgleda kljun! Moj je mnogo otmeni, prefinjeni, a kada je reč o krilima... Ja ću ti pokazati krila! Zdravo svima! Vile, šta to radiš? Pravi oblike od senki! Da si ih samo videla, Rosie! Napravi neke za mene! Danas sam baš slavan. U redu. Vratite se popodne i napravit ću za vas veoma posebnu predstavu. Zdravo, Holly. Zdravo, Rosie. Da li si se iznenadila jutros? Da. Vil će izvesti posebnu predstavu sa senkama na brdu kod Hrastivoja. Shvatam. Još neko iznenađenje? Da. Ti i ja ćemo da napravimo limunadu i keksiće za sve koji gledaju predstavu. Dobro. Šta nije u redu? Ti voliš da praviš stvari za druge. Znam. Da li si dobro, Holly? Ja sam. Dobro sam. Onda počnimo da mesimo. Hajde, Tila! Čiji je kljun najbolji? On misli najotmeniji i najprefinjeniji. A najbolja krila? Wow! Najveličanstvenija, sjajna krila. Reci istinu, neću se uvrediti. Reći ću ti istinu. Vas dvoje izgledate potpuno isto. Ej, ti bezobrazni stvore! Nisam došla ovdje da me vređaju. Svi znaju da sam jedinstvena. Svima će se dopasti naši keksići? Nadam se. Holly, da li si sigurno dobro? Da, bolje da nastavimo. Požurite svi, ne želite da propustite najbolju i najznačajniju predstavu od svih. Stižemo. Stigla sam, možeš da počneš. Da li ste spremni za predstavu vašeg života? Da! Ha ha ha!
to treba da bude? Pst, Tila, malo strpljenja, molim. Da li je sve u redu, Ville? Nije u redu. Ne uspevam odavde. A zašto? Zbog tebe, Hrastivoje, šuštiš lišćem, ometaš me. Idem na drugo mesto. Ali šuštaću ti se, obećavam, Ville. Ville! Dobro, ovo je već bolje. Spremni? Da! Idem da nađem pravo mesto. Vi čekajte ovde. Ville, šta nije u redu? Ne umem više ovo, Rosie. Jutro sam mogao da pravim baš velike senke. Sad pogledaj, izgubio sam svoju senku. Oh, ni ja ne pravim senku. To je zato što je sunce otišlo iza oblaka. To je sve. Možeš praviti senke samo kada je sunčano i vedro. Ali ako ne izvedem predstavu, izgledaću stvarno blesavo. Pa, možda postoji još nešto što možemo da uradimo. Naprimer šta? Da pomerim oblak? Bolje brzo nešto smisli. Svi žele da vide predstavu. Mogu li nekako da pomognem, Rozi? Mislim da ne možeš, veliki Medo. Izgleda da danas niko nije srećan. Čak ni ti, ali ti si dobila tako divan poklon iznenađenja jutros. Koji poklon iznenađenja? Pa, onaj koji ti je Holly napravila. Kuda to ideš? Moram da nađem Holly! Iznenađenja reč, Holly. Ako ti se nije dopalo, trebalo je da mi kažeš, Rosie. Ali, šta je bio poklon? Holly, Rosie, da li je ovo vaše? Moje lutke! Otkud one ovde? Da li si napravila ovo? Za mene? Ostavila sam ih kod kućice za igru, ali su sigurno obletale. Dopadaju ti se? Obožavam ih! Mnogo ti hvala! Hvala vam, Sefi. Vetar donosi mnoge darove, ali najbolji su neočekivani. Holly, treba još ovakvih da napraviš. Večeras bi mogli da svima damo iznenađenje. Svetlo! Tu! Prsti! Tu! Ptice! Oh, hajde vas dvoje! Tu. A mi imamo papirne lutke. Neka predstava počne! Spremni smo! Što si mi pomogla da napravim predstavu, Rosie? Ne bih uspela bez Holly. Pogledajte, drugari. I ja uspevam. Rosie? Da, Čupo. Kuda senke odlaze kada je mrak? Odlaze na spavanje, Čupo. Laku noć. Ali moja senka hoće da se igra. Hej, Rosie! To nisam bila ja, već moja senka.